Bože, prvu utakmicu nisam gledao, međutim ova druga, posebno u drugom poluvremenu, pokazala je efikasnost koja je u stvari i u prvom delu i prošloj utakmici nedostajala. Da li to znači da polako napredujete u tom segmentu? Pa ovaj, druga naša utakmica, pripremni je period, teške su noge. Ovaj, imamo tu kontrolu igre kao i do sada. Da. Ovaj, stvaramo dosta šansi, ali realizacija nije baš kako treba, ali to su pripreme, teške noge, tako da radimo naporno i mislim da će sve doći i na svoje. Lopta ide dobro, odlično ide lopta. Da, pa ovaj teren je fantastičan, stvarno, ovaj, uslovi su fenomenalni. Ovaj, brzo se igra, teren je dobar i mnogo je drugačije nego na glavnom terenu i na jedinstvu, tako da nama to odgovara da lopta ide brzo. Tako je, na stil igre. Pojačanja su okej, ukapaju se. Pa dobro, dosta mladih igrača kao i svaki prelazni rok, dosta mladih momaka dolazi, ali brzo se uklapaju, tako da idemo dalje. Ićemo dobri. Da, nadamo se. Najbolje.